Dobar dan, drugari, dobrodošli u moj kanal. Danas je specijalni gost na mom kanalu, Igor Milanović, poznati vaterpolista, čovjek je osvojio sve što može da se osvoji. Welcome to training, sir. Good game, sir. Good game, sir. Može jedna partija? Evo da vidimo, sir. Potuđi mi šampione, te ja odvedem na mora, ako može. Neću sve da zmaja, prijatelju. Neću sve da zmaja, prijatelju. Slušaj, ja sam jedini ovde koji ima herca da ti igra zmaja. Pa neće zmaja, čekaj, stani, čuti. Čekaj, ste me protavljeni. Čekaj, stani, dobro, ja si biljam, ja sam prosti. Uđi u zmaja, šampione, pa dođi mi šampione. Čekaj, ima i toga, a? Ima i toga, slušaj, ti pune bi monuže i moje. Dobro? Sad, gospodine, morate sad da pritisnete. Morate sad da pritisnete. Au, brate, čovjek uđu zmaja, brate. Au, brate, čovjek uđu zmaja. Čekaj, stani. Gde si to našao? Čekaj, stani, gde si to našao? Čekaj, stani, nam prvo potrebno, prvo to ne ti više puta. To, to, to. Sad su vate da tiku. Sad su vate da tiku. Jel mogu da ponadim remi, gospodine? Good sa zadovoljstvom, ko je čovek koji ima herce da uđe tekiju u zmaja? Boga mi je puklo bi ovde.